obavezno lajkujte video, podelite video, ovo je part 4. I nastavit ćemo ovu igricu, cepamo do kraja, predobre je, stvarno sviđa mi se, evo kao što vidite, dok nisam pronašao sve ove moguće krekove, bugove, fiksove za vrata, tako da napredujem sa ovom igrom, dobro je, i vjerojatno ću da je rekordujem, lakše mi je tako. I ćao ljudi, gde ste, vraćamo se u part 4 sa Prince of Persia The Forgotten Sands, rekordujem ovo. Evo, kao što vidite, Malik se pretvorio u demona, slomio mu se medaljon, Sorcerers, ne može više, čarobnjaci su izumreli, ta magija je izumrela. Jedini način da postanem pravi lider je da ubijem svog brata. Ali hoću da ga spasim. I neću da ga ubijem. Okej, zašto su demoni tamo? Ctrlo. Šta? Jump and press ctrlo. Ovo je dobro. Pa što sam to uradio, brate? Dao sam ja lud. Okej. Gde je sada? Aha. Ovo je dobra magija. Cool magija, sviđa mi se. Tako mogu na taj način da se zaletim i da ih ubijem. Dobio sam novu magiju, kao što vidite. Uff. Ubiše me sekire. Da sekire i se... Sve će to biti dobro. Ok, neću da slušam čarobnicu. Zato što mislim da nije u pravu. I mogu da spasim Malika. To jest moram da ga spasim. Ne znam kako se ovo desilo, ali dobro. Kako ga udaram. Umri. Pa umri bre. Ja sam rekao da umreš. Tako je. Okej, sad ove sekire, ne sekirajte se vi ništa. Ja ću. Umjesto vas. Idemo. To je to. Op. Sredio sam i to šale. Koja magija te, bro, brutalna. Kad su od peska, nije ni čudo što se stvaraju iz zemlje. Koja izazovna putanja, brate moj. I na kraju se nalazi The Letter. Okej, sad ću ja to da rešim. Video sam sve, ali ovo još nisam video. Što kažu, gle ovo. Vidite, svi moji vojnici. Da imamo šta ću sad uzim. Uzi sam to, okej. Uff, ne. O, sam se usro, tebra skočio sam. Okej, opet moram da budem malo tiši. Gdje moj spavio.
kako sam ih prebio, brate. Aj, padni dođi. Tako je. Okej, Delair. Aha. Morgan. Ovo trebam brzo da izvedem. To sam mislim. Vidio. Kako me tako dovede na ta mesta. Hoću da skočimo nazad. Ja ne znam, šta se dešava sa ovom glupom igricom? Da li su komande retardirane ili sam ja retardiran? Ubrzo ćemo saznati. Trči tamo, brate, kad ti kažem, to sam mislio. Okej. Penji se tu, skači na ovaj stu, vidi. Bravo, bravo. Skači na stup. Bravo. Skači na stup. To, majstori, na još onaj tamo. Okej, aj sad malo vamo. Sad se zrotiraj kao monkey. Kao majmun. Monkey King Bar. Ja bih rekao da ovo malo podsjeća na Monkey King Bara sa ovim oružijem, kao što vidite. Opa, gde ste? Gde ste zombi? Šta se zaleće ovaj toliko princip persa, nije mi jasno. Hoće da pogine pre vremena. Okej, to sam rešio. Bra. Okej, sad ovde. Opa, opa, opa. Šutni, bre. Opa, opa, opa. Izudaram malo majmune. Dobro, ne bi bilo zanimljivo da nema ovih čudovišta. Kliknem tebra na mišu, tu kontrolu i on me automatski vrati i izgubim pojem. Dobro, nije bitno, ajde. Gde sad trebam vidjeti? Okej, ovudam. Idem. Vidite. Pa jel moguć? Aj, sačkaj ću da istekne, pa ću upet. E, to mi reci. Gde si, bre, zombi? Okej, šta ovo radi? What? Idem u pakao. Uuu, vidi gde sam, ve. Teo je da ustane, ali malo se zajem. Okej. Show me the way. Ovo da? Pa da. Koliko i bre ima ovih checkpointa, bre, šta je ovo? Mislim ovih za ove... Za ove vrata, aha, skroz gore da se popnem. Lakše reći nego učiniti, da. Definitivno. Okej, sad gore. Okej. O! Sad sam tu. Aha. Golubovi donose sreću. Sad sam tu, o! Opa! Na stup! Ne znam kako se ovo desilo. Ajde kažemo da je ovde negdje. Nes.
Okej. Aha. Uspeo sam, bravo za mene, koji sam professional, GG. Ušao sam u palatu opet, sve vreme sam bio tu, ali sad sam na nekoj drugoj lokaciji. Jao, ne. Kako mene uvijek snađe u ovom velikom čudovištu? Sunce mi je. Samo power attack-ovi mu mogu nešto uraditi. Okej, ovo ću lako. Ali nikad ne reci da je lako kad još nisam završio. Doći. Okej, to je to. Dobro je da su se otvorila vrata. Taman sam mislio da neće. Sam je otišao dole. Meni ono. Opa, ovo nisi očekivao, majstere, a? Šta bre? Sam skočio lepo na space, ova igrica mene zajebava. Okej, da vidim šta se sad otvorilo. Sad se povuci, to. Onda vamo. Šta sad trebam da uradim? Ne. Okej. Lol, ne. A sad mi je jasno zašto. Ja gledam ovu zastavu, šta rekao, trebam s njom da radim. S njom ne trebam ništa, dragi moji ljudi, ništa. Trebam da se prebacim vamo. Vamos! Okej, sad sam se prebacio, ajde. Gore. Sad tu, okej. Vrati me tu, idemo gore. Ne znam šta sam uradio. Izgleda da nisam to trebao. Jao, vratio me čak ovdje. Okej, here we go. Spustim se tu. Spustim se dolje. Idemo sad. Lagano. Tap. Prebacim se vamo. Brzo. Spustim se, citrlo. Bravo. Prebacimo tu, opnem se gore. Ljas. Okej, ajde. Ja sad malo da razmislim. Okej, vamo. Pa sunca li ti jedan žar? Ja si mi moguć. Evo, tu sam, dobro je. Ćuti.
Ne znam još koliko traje ovo, ali traje još sekund. Ovo sam ga šutnuo. Koliko mi je drago kad sam ga šutnuo, ubijem nekog čudovišta i tako. Jao, svi su oni skamenjeni. Tuga. Šta se dešava dole na Core Lounge? Šta ti je, te zub boli? A boli njih, izgleda mnogo više od toga. Ovo su neki novi monstrumi, zanimljivo. New enemies to kill. Za malo da sam domašao. Pa realno, liči na Monkey King Bara, još sa ovim, ovo liči na Monkey King Bara. To je oružje koje koristi Monkey King Bar inače. Ops! Opsi dupsi, okej. Okay. I ovde, i onda ovdje. Bravo. Kako ja nisam mogao da pretpostavim da ću da umrem, jer nisam kliknuo CTRL. Blagosloven bio ja, svaka čast. Kako sam ja tako profesionalni igrač da zaboravim komandu? Mada ima dosta komanda, ljudi. Ima stvarno dosta komanda, tako da... Dobra igrica, samo što ima mnogo bugova. Znači, mora sam skinat 500 pečeva, 300 krekova i 2-3 bug fixa da bi mogu da igram ovu igricu pošteno. To je tuga, ljudi. Vidite. Čista tuga, verujte. A ja sam to stvarno onako istinski teo da odigram. Ali ništa od toga. Ajde, padni dole, sine. Sam to šutno. Ćao! Šta kao? A ja tebe da šutnem? Šta ti je? Šta si... Digo ruku tu na mene, vidi. Šta se gura? Ćao, sin. Jao, trepovi opet. Ovo će bude zanimljivo. As game as life. Gde si, brate? Izvini. Slučajno. Evo života. Šta spao, brate? Ha? Čekaj, brate. Noge su ti ostale ovde. Lol. Najzanimljiviji deo, realno. Jao, mrzim ovaj trap, te brate. Uff. A mi je sad zaseckalo, čini mi se da sam ja video, a možda ste i vi. Okej, uff, u koleno, pa nemoj u koleno. Bravo, kako sam ja, jedan god čovjek. Barem sam se uhvatio ovdje. Za dve dlake. Jao, nemoj u koleno. E, ovo ako sad ne preživim, ja nisam preživio. Realno. Tačno tako. Nabao sam se jedan malo na kolac. Ali dobro, sve je za ljudi. Čak me tu vraća, pa jel moguće? To sam tražio, to mi je trebalo. Energy slot. Ice. E sad, nek mi je Bog u pomoći. Ne znam šta je ovo bilo. I bez veze trošim slot. Dobro, kel će mi pomoći. Ali više će mi pomoći ovaj plavi. Dobro, miran. Miran, dečko.
Ah! Kako je moguće, brate, da on meni to uradi? Još mi troši puno health-a, brate. Jebote, brate, ali moguće? Vidi ovo. Izvali, brate. Ja ne dam predstavu kako ovo da pređe, vidi. Ne umem da potrefim timing, stvarno. Kad skačem ko majmun, nemam pojma za osjećaj što se ove zamke tiče. Stvarno! Toliko me udario da me baci ovde. Ja ne verujem, brate. Ja ne znam kako ovo da prijeđem, brate. Ali ću ga preći. Samo zbog vas, ljudi. Ne da skočim pravo. Nego da skočim... To mi reci, majstore! Pa daj, bra! Viš da sam stajao tu. Nisam znao koliko je range. Stvarno nisam znao. Uspio sam da zabagujem. Da sjebem sistem, što se kaže. Veštica. Ona sad ne zna u šta se uvalila. Sad ću ja da dođem u nju. Stupid witch. Witch lasagna. Opa. Kako, znam da potrefim tajnu. Ajmo, profession, ne. Gospodo, gdje ste? Šta ste mi tako skamenjeni? Okej, nije bilo toliko smešno. Okej. To mi je trebalo. O! Gdje skoči tamo? Pa jel mogući? Samo sam teo da vidim šta je dole i vidio sam. Toliko zamka na jednom mjestu. Puna palata zamki. Ja ne verujem. Toliko zamki da imam, stvarno. Moram naći Malik. Moram da uvijem o Ratash. Šta bi? On mi gađa veštice dola, a? Vič Salvana, a? Okej, imam neki osjećaj da ću biti još. A sad ne znam kako da se popnem. I dakle da krenem. Okej, tu sam, okej, na sigurno sam. Zanimljivo. These gardens are one of the wonders of Persia. A wilderness in the midst of a desert kingdom. Yes. They're even more beautiful than I remember. Lepa bašta. Ajde, daj mi vodu. To. Sandstorm. Ima ona pesma, Sandstorm. Mislim da svi znate koji je pesma. Možda i nije. Evo je. Veštice, to mi reci.
Dobre, idemo. Još jedna. Dobili smo novog neprijatelja. Mislim da sam potrefio tajmi. Ne, nisam. Pentraj se polako. To je to. Sad i on ima magnet. Šta mu se dešava? Eno tamo, ono tamo pravo. Malik! I've seen that attack before. I hope he can hold out against that thing. Moram da pronađem neki put. Ah. I ono plavo će mi krenuti. Doći. To mi reci. Gdje je otišao? Realno, gdje je mogu da odi? Šta se to čuje? Ma veštica, glup. Gađaju opasno. Ne! Pogodila me, brat. Šta je bre ovo bre? Mene neko sprdalo. Loše uklizao. A treba je dugo da baci spell. Okej. Ovo je bilo ez. Šta sam sad uradio? Otvorio sam ovu baštu ovdje. Sve je lepo kad je u bašti. Gdje je otišao ovaj Malik? Gdje mi je otišao brat? Kao ja sad njega hoću da upozorim. Da sarađujem sa nekom čarobnicom koja kaže da mora prosto Malik da umre. A ja se ne slažem s tim, ja kao hoću da spasim brata. Ne znam više kome da verujem u ovoj igrici. Igrica ima ekstra priču, iskreno. Ne! Pa da li je moguće da sam pao? Dobro. Kad je u pitanju voda, moramo... Pa šta sam ja uhvatio? Ništa. To, zadržim, to mi treba. Aaaa, lol, nisam znao. Oh my god, brate, kako sam pao tako šuntal. Ja pustim, ako pustim shift, moram da preskočim tamo. Ovdje sam već bio sreo Malika. What the fuck was that shit? Iskreno. To sam teo. Okej, ne vidim šta sam teo. Zanimljuje se. Okej. Još! Gdje si, veštice?
Vidim. Vidio sam put. Na dobrim lokacijama su im stavili, iskreno, zanimljivo. Okej, sad sam se skroz ovde gore popeo. Ne, boring. To mi daj. Ne. Zaljubljaj se bre čoveč. Jao, kad je skočio. To mi reci. Okej. Prošli smo sve do ovdje. Baš to smo prošli. Gde je Malik? Realno gde je? Nemam predstav. Where is Malik? Ne znam zašto se ovo desilo. Okej, nisam bio pametan. Ajde, odigrat ću još malo ovu epizodu. Tipa, pređemo ove trepove. Za malo. Ah, ovdje nemam. Ako okej, nemam, ja sam mrtav. Tako da moram da potrefim tajming. Izgleda da sam potrefio ta... nisam gotov. Ali mogu da budem. U svakom slučaju, da. Ajde. Ovaj checkpoint ovdje sam čekao. Da. Da, da. Neka dvoranica. I ovdje ću da završim ovaj chapter. Ljudi, nadam se da ste... Opa. Ljudi, nadam se da ste uživali. To bi bilo to. Što se tiče ovog videa, ostavite like, subscribeujte se na kanal. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!